Nakon donacije UNDP-a i provere u fabrici pumpi Jastrebac, Šabački vodovod dobio je tri pumpe za izbacivanje vode. Direktor Dragoljub Milošević kaže da je ovo za fabriku posao od velikog značaja i očekuje da će i u buduće biti velikih projekata. To je kapitalan posao za Jastrebac. To su Jastrebčevi brendovi koje Jastrebac radi 80. godina i one su se pokazale jako kvalitetne, tako da je UNDP odlučio direktno da taj posao poveri nama zbog kvaliteta i sigurnosti. Vrednost pumpi je 7 miliona i 220.000 dinara. Fabrika pumpi Jastrebac postoji već 105 godina, a najveća pumpa koju su proizveli može da izbaci i do 5.000 litara vode u sekundi. U Jastrebcu očekuju da će kao jedina fabrika u ovoj branši na Balkanu u narednom periodu poboljšati poslovanje.